Pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video. Evo da iskoristim dok pada kiša i grmi malo dok se ovo ne smiri da najavim novi video. Prije nekih 5-10 minuta sam upecao prvog lipljena. To ćete vidjeti u nastavku videa, znači bilo je prije ovoga. Vrbas je bio porastao i onda na aplikaciji sam vidio da opada, tako da sam se odlučio malo izaći opet na nifarenje. Evo štap je tu dole. Pa da probam nešto prevrt, nekog lipljena, nekog pastrvog klena, znači bilo šta. Dan je prelijep, danas je bilo sunčano, čisto dan, vozao sam se biciklom sa ženom. Evo sad sam izišao malo da pecam, tako da nema šta. Subota jest, uživanci maksimalna. Ništa ljudi, nadam se da će biti još nešto u nastavku videa. Svakako bude, bit će nastavku, pa gledajte, uživajte, komentarite, lajkajte, pišite. Nema šta, bistro. Evo ga ljud ups, jedna mala zekica. Čekaj ludočo. Ups, samo da ova kiša stane, znači došao sam da pecam i evo kiša je odmah sastavila. Vrbas je u opadanju. Pa vidit ćemo, hoćemo nešto prevrti. Opet zekica. Opa. Pogledajte, kiša je sad nevjerojatno. Da malo prije bilo sunce. Ali ovo će brzo proći. Evo ribe. Evo ribe. Ovo je nešto veliko. Ovo je nešto veliko. Da li je lipljen ili pastramka? Nešto je veliko. Nemoj dole sreće, ne mogu na kišu. Evo i grmljavnije, morat će ostati štap. Ovo je lipljen. Gledajte vi vremena.
Dođi. Evo ga! Upis, idemo! Lipljen. Huhu, kakav ljepatan! Pogledaj. Huhu, čekaj lužača, ne. Čekaj, vraćite. Evo ljudi. Znači, pobjegao sam ispod mosta, kiša je spustila, ali evo sunce iza, brzo će to proći. Nego ajde da mi pustimo ovog ljepotana malog što nas je danas obradovao. Hvala ti gospodine. Pogledajte vi tog ljepotana. Hvala ti, bistro ljudi, čuvajte ovaj prelijepi vrbac. Evo ga ljudi, poslije lipljena otvori se nebo. Znači, sastavila je, evo pogledajte tamo onaj kanal, oborinske vode krenule. Ali nije nego što pada kiša, nego što grmi, ostavio sam štab dole kraj vode. Pobjegao sam malo ovamo gore više, da ne prosvjetlim. Ništa, čim se ovo malo smiri, samo da prestane grmti, sad će to evo sunce. Evo, razvedrava se, oda kiša dole prema Banja Luci. Sad će to prestati, nastavljamo s pecanjem. Evo, drugare, ovo jenjava prolazi. Evo, sad će to i sunce da izviri, nema šta. Idemo da nastavimo pecanje. Nastavljamo gdje smo stali. Pogledajte gore kako izmaglica neka. Raskladio se vrba, spala je fina kiša. Nešto se zamrslo. Samo da vidimo. Evo, mušice u red. Nema šta. Idemo još nešto da prevarimo. Dok malo stane kiša, onda će gore uz vodu. Pa vidjet ćemo. Pa će šta biti. Šta mi će špaga da mi izlazi. Šta se dešava? Lijepo lipljen, gdje sam sad zakačio, ovdje negdje. Nešto sam uhvatio naravno kad sam gasio kameru. Šta je ovo? Uhvatio sam neko čudovište.
Šta je ovo, ljudi? Šta sam uhutio? Gdje se zavukao? A sunce ti! Šta je ovo? Šta sam uhvatio? Kakva riba! I ode. Jebim ti život! Šta sam uhvatio bio? Evo ga, drugari, to je to za današnje pecanje. Završavam jedan lipljen, jedno spadanje i sad ovdje nešto veliko. Pretpostavljam da je škobalj. Nema šta drugo biti. Vidim da ih ima dosta da se blicaju. Možda je bila i neka mrena, ali više mi lično na škobalj. Tako da, ništa, idem kući da odmaram, da večeram, spremam stvar. Sutra sam na jednom malom potoku. Tako da, ništa. Vidimo za sljedećeg puta i bistro, ljudi, pozdrav sa Vrbasa, uživajte.